Mi smo vrlo zadovoljni, naročito povoljno ocenjujemo inicijativu koja je došla. Naravno, mi smo inicijativu prihvatili u smislu da ćemo pružiti svu logističku podršku. Tako je koncert bio održan ispred Kancelarije za mlade, u saradnji s Kancelarije za mlade i Kulturnim centrom, koji su praktično pomagali momcima iz bendova iz Inđije. Zadovoljni smo posetom, malo nas je vreme omelo u jednom trenutku, ali je koncert posle neke kišice uspešno nastavljen i uspešno završen. Mi smo u potpunosti bili spremni da pomognemo bilo kakvoj inicijativi, bit ćemo i nadalje. Kao što znate, u našim prostorijama je bio oformljen štab za prikupljanje pomoći, a svaku inicijativu koja dođe od strane građana za takvim nekim organizacijama mi ćemo podržati onako kako najbolje znamo.